I treći pokušaj za danas, Sane Deljkovića. Good luck, hey fun. Thank you. Evo da smo live. Aj, neće yes. Valjda džanglera tima da igra. I idemo. YouTube. Go, my friends. Mu banujem tima. Ne. To je trenutno OP ako zadigra. Dobro večer, dobri ljudi. Dobrodošli na stream sa Bulajićem i Nedeljkovićem. Bog nam pomogao. Da vidimo ko ima dve leve ruke, ko nema. OTP Miss Fortune. Ja sam uzao van trik. Jeste. Od kog ću ja šećer da dobijem nas? Pojao sam Kinder Pigmin. I sad mi je mnogo lakše. Pa nis trebao, zato što ću ti ja vratim šećer. Vidiš li Leoni? Tip. Nećeš ti meni da vrati šećer uopšte. Vidiš Leoni? Vidim ja Leoni jebate jasno što ga banuš više. Nije ti jasno. Banuo si treša, pa ti baš od 90% suportova da banuješ. Treba da se banuje treš, Leona, Blitz, Morgana, Nautilus, Morgana, Leona. Ti trebaš da se banuješ. Go my stream. Live. Go. Jo, dobroveče, dobrodošli na večerašnju zabavu. You are live. Idem. Jungle Talon. I rekao ti, shut the fuck up. Idem samo da sipam sokić. Sokić, ajde sipaj sokić. I keks. Osipali te. Omega Squad. Ovo se ne zna koji luđi. Periode. Doći će za jedno 2-3 sata vrdi. Deljkoviću! I 16 godina kasnije. Nema otvoran sok, tako da ništa od njega. Pa ti ga otvori. A na tavan. Mrzim, idem do gore, a bio sam dole. Išao sam u pogrešnom smeru. Tamo da remake, hvala Bogu.
Šta, ovaj AFK? Ne, ti si AFK. Aha, izašao sam iz žbuna. Flexu, evo. Tako, on stoji na midu, gleda vremensku prognozu. A u njoj piše, ostani kod kuće. Da. Ajde, magare, sa skinom, marš, pičkumat. Pingali te. A voice whispers in the shadows. No few can hear it. Tick, tick, tick. Što se nabadaš u glavu sad? Vidiš da sam jači više dobila nego ja. Moj brat je rekao ću ovdje se nabada u glavu. A volim kad je tako šutnem nogom u glavu. Ja sam van trike. Ti si van penis. Minion je zašto biš. Pa stilo si ga. Ja ga stilo, pa ne znam za kada skitaš. Napade. Tako bre, napadaj tu glavu. Sad ćemo i nju napadati. Tako. Čekaj, fali mi malo manje. To ne treba, to ne znači da ti treba dostaneš sad trećinom kockice na lane. Kad ga iznabada, to je on. Ja sam porođen. Ti koću, napodi je u vugla. Što volim? Ne znam za tebe, ali mislim da je vredo. Kako nije? Napoli smo je u vugla. Šutnuo sam je ovom mojom štiklom u glavu. Ti štiklasti, nemoj da ideš dole da pušeš bez mene, da te ne bi iznapao. Pa, ali ona ide u bazu, tako da ću da izgruvam ovu glavu. Ne znam, ja da je pojede u bazu, ali ta lonka pojede moći sigurno. Što se ga isevaju, kod majmuna. Ajde, kreni prvi. Ja oni rade zmaje, 100%. Su žuntavi. Vidi ovo. Vidi, zna bodo se. Trčim. Njega, njega. Nisu me našli. Flešuj si. A flashao sam se da ubijem Kha'Zix.
Ne znam što sam se flash ubijem Kha'Zixa kad sam imao ono da odskočim. Ja Ne znam. nisam ni gledao. Bravo, to. Bravo, nubetino. Au. Glup je koliko je težak. Bar nama ide dobro gore. Jeste, ja imam milion AP-a, pa mogu da ih ubiti. Kakav ovo bude leti? Teđer bre ti. Da ubijemo nju. Kako? Ubije. Stanovalo me bilo na sebi. Da ja ne bi iznabadao. E, mi koliko ubio, ono je toliko puta gino i ovdje. Pa su novi Timo Talon. Odi ga bre. Ovo ne bi. Evo. Bravo. A vidiš nego kako se to napada. Ugla, brazer. Samo ugla. I za ugla viriti u ugla. Evo sad da on, da sad opa, sad evo, samo ovako, op, ništa, sad ovako, pa, ništa. Nemo da izgubiš te buffove kad imaš. Skoči na tebe. Ne seno, pa da leti na ono. Jesi double napravio? Da. Da. Bra. Ja sam da, ja sam Sven. Redo. Pomoglo bi sreće. Pa uzmo si još double buff, koji je meni isticao. Meni ne ističe, meni tek počeo da curi. Pa znam, da ti kažem, Redo. Subscribe-ite brata na YouTube. Da ima za kiflu. I džepak. A što sprazi još čovjeka, molim te, nemoj. Počet će da pita još više. On ne zna to. Gle, leva dva indijanca. Ajde, neko ću ne te uhvati. Da ih iznapadam. Odmah. A ovo smo je i šurili u mozak već. Tone Reljkoviću napodije u nos. Da ne bude boss. Imam za 37 sekundi ulti, mogu da se kučem ko na livadi. Tone Reljkoviću, to lutko, hajde. Što nisi pustio da te uhvate? Dobre, sine, mjete. Lomi majmune. Uči ih da idu u školu. Nisam te se, Leona, nagledao. Nisam te se, nisam naljubio. Moje. A podio vugla, da te bude muda. Iza ugla vire je vugla.
ide čuda. Znači mi u bazu. Zašto? Ko je čuvak? Bodi. A mana? Ne, nemaš mane, hoću. Ti me iz mane ne znaš da funkcioniš. Ubili smo ih 8 puta, dok je naš tim poginuo 7 puta. Dobro, ja sam poginuo 2 puta, znači oni su poginuli 5 puta. A dobro, talon je samo 4. Da, nije bitno, to je naš talon brat iz Marinkove bare. Pune krokodila. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Ovaj nije mu bolj. You need this Drake. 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 A dobro, naš džangler ne zna šta je to. Naš džangler ne zna da li je došao na tigra ili da gine. Evo, pa, ode pola helta. Evo, evo, čini te vratim samo na zemlju, evo, hop. Na podi je uvukla, da ne bude luda. Za ugla mi nije mi mogla. Ajde, tu sam zmaja. Ja mislim da je on već tu. Tu je, tu je, vidi ga. Vidi ga mališa što se kuči. Kako je stilao, jesi ga vidio? Neka ga, pusti ga željadin, sad vredi 300 gold up. Ali tamo jeste tome što će vidjeti ponovo da izgine. Imam epic monstera 20, samo odključu upravo. Dao sam 14.000 blue esencije novog gona što mi iskaču ovdje po mapi. A bodi je u ugla, a ne putem kuda. Aj, izguram ovo, idem ja u bazu. Jer je u ugla, vjeri da za ugla. Znaš kako se kaže u CS-u, iza ugla vjeri ti u ugla. Iza čoška ti vjeri u ugla. Ne, iza ugla vjeri ti u ugla. Kazaro, nas tako osam helta kog hoćeš svojim svim. Napadamo ih jako i žestoko. Gledamo se preko nišana. AD i carry 2-5. Leona 1-4. Trinda 2-3. Trinda 2-3, Kazix 1-3. Gledamo se preko nišana. 2-3. Niko nije na fidu. Niko, brate, šta je ovo? Ja sam u šoku. Jednog mučenika tamo nam je doći da ga gigbangaju. Ajmo, sine mite, ajmo. Daj, joj, dođi da vas izdavim. All right, let's go. Napadam ti za ugla, jer ti vjeri u ugla. Ajmo mi da izguramo taj mit. Mislim, ako želiš. Naravno, što da ne. E, udarila te kula. Mamu ti, mrš. Znaš zašto? Zato što viri ti ugla iza ugla. Nabadaj to, sine Nedeković. Nabadaj, sine. Aj, sine Mitra, kako se puci. Ajde, puci. Nemoj sisat ispad, najdje. Neće. A teže je mis. Ajde, da li nategnemo senu dole. Ajde, nategne, nabij me na kurac. Natezanje može da počne. Kada? Kad dođi iza ugla. Si mi ovog zadnje. Uf, i to sam se pozvao, imam 40 kripova, ne ti kuću. Pola od tebe. Dobro si mi stilao, znači. Nisam, ali. Nabadam ti za ćoška, jer mi se može. Nediković, dolazi ti Leona.
direktno iz Marinkove bare. Vajda, Leon. Sar ti bi nikom ne dolazi? Ti bi niko ne voli ko Sena. U, Nedeljković, beži. Ne mogu da ti pomognem, kocam te, jedan ludo. Barem pravi ti da pobegneš. Nisam planirao bežati. Pa sad više ne moraš, evo ti ga retar talon. No, sam ja tebe nafido ljudski. A što si bežao od mene? Ne bijemo u vugla. Jer šta sam prolio? Od 10 uveče, prate, ja dobijam, znaš kakvi igrač u susednom timu? Pa porazir bolje da ruke, ne bolje da ne igre. Tenduzem plavo. Jer mi se može. Imamo 12 kilova, ne ti kuću, znaš tim ostatak, nema ništa. Pa da, ja imamo 12. Set nam je dobar, to ja. To je lepo vidjeti. Mislim, nijem pa, zarobado. Pa dobro, Silence nije loš, ali nam je set dobar. Aj, ja i ti duzamo zmaja. Čekaj. Ne želim. Idi pa nabode zmaja. Pomenuo sam te. Gdje bude zmaj iz napadom, gdje bude imaju vugla i za vugla. Ja odo Nedeljković do baze, imaš 50 health. 50%. Nemaš ti 50%. Vidi ga Kazik što će da preokrene partiju za Herald. Možete. O, Ante, da preokrene sa 3-3 skora, može ga popuši sa. Ne, ne, može, može. Znaš tim ode da farma bot i nikoga ne primijeti, sluši jednu kulu, sluši drugu, sluši inhibitor i završi partiju. To mi i dalje da, farma. Paška, to, e, paška toliko niko neće primijetiti, pa ja verujem da neće jednu kulu sa opustiti da sluši. Ja mislim da ga ja jedini ću provaliti što radim. Napadam ti iza ugla. Ugla. Ajde silo iz Brazila, šta je susro? Tiže tvoj brat. Ah, mi napadali ljudski. Nisam nikoga udarit. Kazik subio set, koji je 7-3. Da. Nažal sam u šoku. Ti si šokiran. A duše imaju iste item, iako ovaj ima duplo više. Evo ga, pači je ovdje. Hvati ga. Ode, ode, ode. E, ja sam legendary. Vidiš da nisam bio željadin, da sam ga jednom udario samo da uzmem svijest. Vidiš da sam legendary. Legendary support. Ali napadam. One more.
Dođi, Leona. Ja više helta dobio Leone što pogađajući je W nego od itema. U što te ne uvjeti, da je patosiran. Eto ti. Ubježim. Da mi je u ugla, kako bi za ugla. Ja sam mislio će ga napadnu, onari. Ja, sve na farma ceo game, ali nema pojma da igra. Čuj. Ko da je to moj problem? Ali farma ceo game, ja sam se sad začudio. Pomislio ovo, brate, ima sigurno 50-60 farma više od mene. Ne, ja manje. Pogledam ja više od nje. Sam legendary. Leona, ja mislim da trola. Ne, Leona... Nešto stoji s tema previše. Što volim da ih iznabadam u kuku. Da mi kažu da sam legendary. A ja sam 6-2 na 6-5. Ja mogu nijedan kill da uzim, samo mene fokusiraju. Umjesto mene, da ih nabadam u kuku sa pola healtha. Definitivno ćemo odigrati još jednu. Pogledaj što tuče mučenik pola sata zmaja. A pa nije ni čudo, pogledamo item. Ima muda, pa te napadam u vugla. Moraš da dobiju uka, čim se kuči. Aj sad i Fury istekao mi se, e kurac, možda bolje da bežiš. Nije vredim 1000 soma golda, stopost, nije 700. E, Cyrus. Da vidim. Kakav imbecil. Tamo čovjek pomisli da zna da igra. Ne. I on uradi tako nešto. Evo ćemo na njega. Da ga na termu se pomijem. Sve epički. A ti to voltiš da se paraš? A si ga prosao. NXF bug poša. Jo, pokvariš se, još je ti skor. Uf, to sam se potresao. Izvrteo onako stilski. Sve stilski i ona ne zna gdje se nalazi. Sad iznabada sa W. Ja mislim da sad mogu 5 ljudi dobiti.
streljiš tu nesrećku? Dođi, ne vidiš. Neću. Neko čultaj! Da me nije ultao. Au, što su loši. Ej, ajde stvarno da se prekinem da jedem gol. Završim u partiju. Ajde. Ne smijem da se kučim dok ne dobijem ulti. Pa, ajde ubiti Krizar. Ne može ništa, ne može smotati. Če na barona djede? Ne verujem, imaju mnogo malo health. Oči, oči. Lona je sam ostala, 100% idu. Ali ja nemam šta da uradim, multi za 32. Ja imam multi. Baci ward. Ja imam ward. Do poda. Hajde, nabadi ga. Nabadi, nabadi, sad ću zabadam se. Do kurc. Gdje ti? Gdje, jedno su AFK, gdje su? Evo budalo. Au, koliko si loš set. E, ne rekao ću vidjeti, stvarno pravdaš. Trebali smo da ih čekamo. Sa tim, nis treba da bacaš to. Trebali se ne dođemo sljedećem. A ja kad nis trebao bacim ward uopšte. Imamo trećeg ovog finala. Ajde, napadaj tu ovu. Ako uzemo i ovog trećeg Inferala, mi možemo da ih otkinemo života. Da, samo ga neki ne bi bio debil da šeta po mapi. Nemaš ulti, verovatno. Da li imam zonju? Ne boostujem. Hello, Bruda. Hello! Znaš ti da ovo ne mogu sam da dobijem? A? Čekaj, što sam ovo kupio? Undo. Šta mi treba? Ne znam i šta mi treba. Ajde, ovo ću tu sam skupim gold. Hello, my friends! E, Fizz još više nafidao nego ja, jevo ti. Ko je ja? Fizz. Sti Fizz. Ti da si Fizz, ja bi bio srećan. A vrto što su očajni. Ovo je pušao je Bruda gore. Hardcore. E, mi smo ima bazu, dotrujemo pre pola sata. Dvojica
Dvojica su vam dole, jedan vam dolazi, jedan je i dalje dole. Ajmo, Barone. Ako nas ne napadaju u Bogu. A što se željadini tlaki? Ja idem na Barone. Nemoj ti još na Barone, molim te. Naložiš da je lik napravio dva. Evo ti. Kako da ne napravi, čovječ ima 200 kripova i ovdje. Ako si naš top raspada. Čekaj, brudo. Sam je i ti baba. Ajde. Evo ti, nemam heal i dad. Ajde, evo je pamet. Napadite. Beži, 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 ovo su željadini neki teški, operisani od igrice. Dođi, mamu, ti jebem, dođi se. Jo, nama sajla smrt. Ovo, zmaj, zmaj, zmaj. Nemoj si sisa, kreni. Ja sam se jedva izvuk. Push me. Možemo nazad, bez problema. I meni što ti tebe da vam šatnu, što ti mene vam šatnu. Ja jedin imam damage u tim. Vrati, treći inferno sad. Uje, ati, fajtaju se. Ma šta da se fajta, boli me ona stvar. Ti, a ti bi mogla pobegnat za promet. Kako si glup koji oni? Ubi Fiza lagano. Čekaj, broda. Dobre. Ubij njega nekako ako uspješ. Kako?
Možda je ovdje otiš. Ne znam da otiš. Da nije na kraju ostao tu. Nemoj. Na kraju će možda oni čak da uzmu zmaja. Možda će oni zmaja, možda i baronaš. Da ne bude da nas završe na kraju. Pa sve moguće. Trebamo 16 strelova. Ajde, pušamo bot, pošto mid je otvoren. Ajde. Ajde, brda. Ne može, Silas, uvijek neko fali. Idu nam svi nevjeti. Gle, budale, ajde pomes nista ono tamo žbunje. Gle, budale. Sačekaj. Hej. Okej. Okay. Već su se razbežali naši, pogledajte. Imam, imam 15 sekundi tek zvonju, onda mogu se bijem. Ujebote, fizara sa leđa. Ne znaju, ne znaju. Baš se vidi da nemaju pojma. Oni jure suporte dobiju. Kaki ste vi? Ako ispušaju bot, imamo i zmaje i barona. Ako, tu jako. Ono što će Fizz da im dođe, sad ih ubio bojicu. Ne znam, ne znam, treba te... Oni radi sve nešto deseto. A imali su pokvalno, evo, još 2 sekunde. Čuj, imali su samo. To jeste 2 plus onih 5 što nisu tu. Nije, ovo je ekstra partija, samo što su naši volovi prozirali, napavani. Gada da vardam barona. Talon je najveći vol, 15 puta je on samo pogin. Ja moram vardam barona. A ne bih uzeti barona, mogu da nas završi. O. Baron, baron. Baron. Aj mi je završimo ovu partiju. Ne. Tu si ovo. Na kraju sam ih pobio, to ja. Fido, pa mi bi izgubili. Evo ti jedan, bio si cool. I cool. Super, thank you. Motherfucker. Meni dalje piše game still in progress. A tebi piše. Bobby. Twitch. Good. Nemo šta radi brat na Twitchu.
the Ulis complete quiz. Hello, man. Hi, man. Hello. Zapratimo brata što igra protiv nas. Zaslužio je. Subscribe, follow. Dobio sam sad 22 LP-a, to ja. Koliko si ti dobio? Čekaj da mu nešto mu napišem. Čekaj. Hi, man. On igra 5 ljudi. S 5 ljudi oni igraju. Kako su glupi, brate. Hello, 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 hello. Hi, Hristo. Hristo Gaming. Do you want play duo? I play on Flex, my friend. Next, koliko player zigraš na Vikiću? Pa još ovu. Next game. Ok, one game. Koji si liga ti po razoru? Svein. Gazimo. Mi gazimo, mi se gazimo. Gazimo brata, suba, zumba. Idemo, banujemo Morganu, da ne tekuć ne bi dobio batine. Like, share, subscribe, man. Best ideja. Best. Deljković i sinovi se nastavljaju 29. serijala. Mhm. 29. i 30. Oh, thank you, like. Sejma, hello, Sejma, bot. Doom bot, I am doom, I am doom, motherfucker. Jebač, Tisa, gdje si jebač? Tako upisa. Jebač, Tisa, hello. Do you want Utivizija? You are? I am noob. I am silver. Or gold. Zumba. I am in top. Mario, I am in top. You. Hoćeš još jednu sa fanovima da igramo? My subscriber play one flex? Duma bot. Hristo i ovaj Mario play flex next game. I play with you. Ako igraju oni moraš i ti, to si ti si peti. I play with you. I am Veigar, ok, I am bot. My friend, Serbian, play bot, forever. Forever. Viš da jedan godan napadam tri reči koje znam u glavi. Pisa, kovi. Neki, ajde, subscribe. A je, evo ga i Doom bot. To je ovaj, Veigar. Ovo, gdje si Doom, brate moj? Napačeni. Ono piše, I am Doom bot. Nisam ni čito, brate, ja baš znam ko je, brate. Napadam ono što vidim. To, thank you for subscribe, my brother. Thank you. Thank you. I love you, man. Ljubi brat. Tvoj prljav brat. I am eating. Now eating. Easy game. Od koga igraš ti po razoru? Silas. Fucking this Silas. Subscribe, share, like. Thank you, bruda. Idem, gazi. Gazi. E, naviko sam pričan sam sa sobom, polako. I am Doom Bot. Snimit ću pesmu za YouTube. I am Doom Bot. Motherfucker. Stvarno kao da si jeo bunike, samo sebi. Šta ću? Takav mi je posao. Share my brother, my YouTube. 1 million subscriber. I am best my room. Oh,
thank you, subscribe. My information. Ujebate, imamo sve van trikove, znaš? E, kukala na majk sa van trikovima. 374.000 Tri korisnika me gledaju. Hello, my friends. 287.000 kindred. Ja nisam van trik. I 151.000 Darius. Hajde, daj, gazimo, gazimo. Igramo sa mojim fanovima sljedeću partiju. Gnar 82.000 level 6. Igramo sa nas i friendovima, moramo da igramo neko iće. Igramo da gazimo. Danas mi je ovo prvi subscriber. Znaš ti to porozio? Ne, drugi u stvari, drugi. Danas sam slabo išao. A nekad ih dobiješ i 10. Da. Juče sam dobio 12, mislim. Pre toga 30. To da zbog onaj... Zabavljaj... Zederka, zederka. Hvataj ga za noge! Evo ga, opa! My first blood! I am fucking this! This! I am decent! Moja Caitly! Dođi Caitly! Hvataj za noge! Hvate, beži, beži, dosta nam. Dosta je silovaći nas. Ti jedan od glupih healova bio do sada. Kako je sa tebi, pomognem? Ja mislim, ne možeš nikako. Ako te hukuje, hukovan se može. Možeš levo desno da ideš? Ne, pa ne mogu. Levo desno vrtiš guzicom. Oh my god. Levo desno vrtim guzicu na 2 metra od njega, pa stigli bi me ostali. Nije da si stao i ovo radio sam, op, on bi prošao hook pored tebe. Nema to hook cijelo onaj prostor da prođe. Ti misliš da je to tako jednostavno? Dobro, u mom slučaju jest. Kada mi nije. E, ja sam uzal first blood i uspio sam na pobjegu. A ja sam se flashao i nisam uzao first blood. Nego tvoj ignite ga je uzal. Pa naravno. Smor. Da. Valjda nismo onda... Kasno sam ja vidio Olafa. Kako si... ja... Ti sve kasno vidiš, evo ga Olaf u džungli. Hvataj ga za noge, sad će ga jebemo. Moj brudo! Moj brudo! Gazimo! Mi se gazimo, mi gazimo. Zašto je morao da to bude Blitz? Što ga nisi vano? Morao sam još ovo. Ne, nek vataju šestog levona. Ja se ne budu. Pušim jednu cigaru. I uživam u radu. Dođi. Olaf mi je dao red. A mogu i Blue da mi da. A ušto si spacio tu magiju, ušto te ljede. Da bi to rekao. O, Mičko, o, desi loš mi, brate moj. Mi se gazimo, mi gazimo, mi gazimo. Na flexu. Evo, flexiram se. Igra meč za promo. A promo ti? Da. Za problem. Nije Blitz problem, ti si problem. Mi gazimo, mi gazimo. Bum bum, bot, bum bum. Let's go, my friends. Let's go. Bam! Za malo. Prsto sam kolajsna. Leba nisam jeo 3 dana. Bravo, bum bum, bot. Bravo, Veigar, my bruda. Da te pogura, nemoj ti da me guraš, sunci. Ti ja mogu ode pored mene što trčkara njega gura, moram i tebe da pogura. Uvači, vas dvojice me pogurate. Da, ja tebe gustam, da ti meni. Baterija je prazna. Ugasit će mi se televizor. Nisam jeo leba 3 dana.
da me pogura. Od ovih van trikova me glava boli. Pa svi smo van trikeri. Samo ja nisam. Jedino u bravo, pot, my bruda for me, it's good. Au, posla smo i mi u bazu po kraju. Što volim ovoga, mi stanu na ovu zamčicu ovako. Nemoj, nemoj, nemoj. Bruda. Pola helter, mrš. Koliko možeš u... Flex, šta bre mogu, koliko može flex? Troje ili petero? Dva, jedan, ne, da, jedan, dva, tri, pet. Ne može četvr. A ovo jesi morao da pogodiš to kripa sa tim? Ko bre, viš da pričam sa Animalom iz Nikšića. Moj bruda. Uf, nisam ti ja Nedeljković. Ja mislim da nije mogao se odlučiti koga će da gađa pregađu između. Moj bruda, lomimo. Mi lomimo, mi se lomimo, mi gazimo, mi se pazimo. Ima nas dvojica, ja i ovaj. Mental sam u pakotu. Igraće i Veigar, brate, s nama. Ja. Biće mjesta, loš mi, brate. Da fiduješ, biće mjesta. Nemoj da fiduje. Ajde, bre, čovjek ti igrao 5 godina, bre, ne zajebavaj. A da, to je moj posao, nije njegov. Ne znam, mi se dogovorite kome više se sviđa. Ja posao. Meni je lakše. E, ubiše me. Ubiše me dušmani. Mene se on zanima kako. Zato kako, kako, pa... Evo sam ja tebi sada kažem, ostani živ dok ne dođe. Pa što nisi rekao, ja bih. I ja tebi da ti bude lepše. Pa tvoj promo. Stvarno promo. Da. Kad mi je rekao moj brat, Animal, Fornikšić, da će da igra sa mnom, meni lakše odmah da izgubim. Igramo loš mi, brate, nije problem. Mi gasimo, mi se gazimo. Na bodi je u vugla. Evo te, ja vodim za 10 farma. Možda zamisliš kako igra loš. Ti, ja, što volim ovaj rad. Moj slovo pa tvoj. Šta da znam? Da fiduješ, znam ja to. To znam, loš mi, brate, ništa ti ne znam. Zato ću te pošaljem u bazu da stojiš tamo, ko inventar. Kako si njega gađaš? Pa teo sam ja, ali sam se zajebao. Gledam vamo šta mi piše. To na bodi ga u vugla. Gazimo, mi se pazimo. Ako baciš, ako baciš je, možda ću ide po... To, dum dum. Moj brat, dum dum. Moj brat, dum dum. Gdje će prođu brzo, znao sam. Znao sam da su par excellence mentoli. O, trojica me gleda, trojena me gleda. Opa, bit ću poznat. Bit ću viđen, bit ću slavan. Na YouTube-u za kifle skupljam. 3 dana jeo nisam ništa. A donacije da namestim ne znam. Kako jedeš govna, jebo mamu svoju. Nemoj da psuješ. Piše da je namenjeno za decu, a ti samo psuješ kod da si na livadi rastu. Za kaznu ću ti pokupiti kripove. Pa će da vidimo šta ćeš onda. Pa nisi. Nisam što ne gore svega. Mamu ti jebem blic, da ti jebem mamu, mrš. Podi ga u vugla. Da skupljamo za kifli i pomoranče.
Vidimo da li ode. Ah. Tako da vidim da li se dopisuješ ili igraš lolu. Evo ga, Vantrik Darius 02. K'o da ti neki rođak. Unstoppable. Moj bruda. For Blitz. To ostane. Nešto sam stisnuo i nestalo mi sa mape ovaj. A da, nestalo, nema ga. Da FPS mi više ne piše. Koliki mi je FPS? Domination, my Vega. O, ja sam uzao dva buffer sorda, sasvim slučajno. Ne vezi. Nisam znao da imam jedan već. Kad si nuba iz bruda, ližeš mi muda. Au jebo mami, šta kjenješ više toliko? Ne znam šta je sa mnom, jeo nisam ništa. Šalim se, pojao sam Kinder Pingvin. I postao sam pingvin. Sa Madagaskara. Gde si loš mi, brate moj? Od ovog lola, pukao sam totalno. Sada mi gazimo kroz Silver, poslije ćemo gazimo kroz Challenger. Jedno 6-7 godina, 10. Za ovih 10 nisam stigao dalje ni od gola, nema veze. Ajde. Evo budalo, evo željadio. Ćao, bruda. Aj, Mitre. Ne mogu, pa bruda. Pa ja uvijek skoro. Zalagovala mi. On puca ulti pored od mis, a ja ga kokam. Bravo. Viš da možeš. Joj, moj bruda Veigar, kako lomi. Moj bruda Veigar. I Gangnam Style. Mi se gazimo, mi se mazimo, mi se gazimo. Ja sam pukao, ja sam pukao. Neki sam opciju, nadam se da ih neće biti posle pati. Imam neku strelicu dole. Bruda. Aj, bruda. A ti nemaš nikakvu strelicu, ljubičus. Kako bre ljubiče strelicu? Grim. A imaš belo, ja imam neku ljubiče. Oko heroja taj beli kružiš, imaš, ja imam ljubiče. Bruda! No help me, bruda! Kako nabada bruda u vugla. Užiš mi bruda! Evo Veigara. Kod Aleba nije evo 3 dana pa jurio, mučenik mi ode. Željadin, a? Nije željadin, zna da igra je. To je na večeras. Viš da te feeduje, my bruda? Odakle je bruda, beš? Bruda je mid laner, go in, I like, no, I'm bot, Hemeding. Ne, Hemeding, Veigar. Nije mi rekao odakle je bruda. Znači neki, ili Poljak ili Bugarin. Ti mi je najviše gotive. Halo, ovaj Fido, je li Fido, evo. Ba i munčeta gore. Pa ćemo moći da ga udopim. Ma kako, nećemo. Na vreme sam. Brate, give time me skin i boostat ću te u Iron. Ko? Ja zovem Lošmi, te zovem Nedeljković, ja razmislimo. Pa znam da me zoveš Nedeljković, nego gledam s kime se to čuješ sve vreme. Animal One. Animal for from Nikšić. My bruda. Ajde.
Ček. Štavu skoro mi istekao krug. Double SS. Legendary, my Bruda Veigar Legendary. Dobra, neće pobiti. Kako igramo, mi se gazimo, mi se... Napodi je u vugla. Padamo i u vugla. Jako. Ja bi na tvoje mjesto pobegao, da te pogustu. Pobegao sam. Evo ti Gasila iz Brazila iza tebe. A ja nemam mane da znaš. Killing spree. Killing spree. Čekaš, čekaš, čekaj Lošmi. Tamo, šalji tamo neki da me zaprate, brata. Na YouTube. Trebaju mi ljudi. Tamo van, jedno soma ljudi. Kupi, brat, čokoladu. Milku 300 grama. 300 grama, brate moj. Da se najedeš. A ovu koronu i ta milka je skupocena stvar, kad pogledaš. Bre, euro i po, vrate, ona od... Još ti dostava na kućnu adresu gratis. Jo, jo, Pruda, jesi tu, Pruda? Koš mi. Može, loš mi. Neće, moj brat, mi pulira maksimum. Max, na gas. Sjabote Max. Na gas, Air Max. Dvije hiljade kilova da sam napravio svojim. Kad je ovdje zašto. U razoru ovaj si drugira svojim vegan. Iju. Ne sjedan, ne jebik. Ali ja multi uletao bi od njih koliko dete na trešnju bi se popio. Toko bi se peo po njemu. Ju, obre nafidova na govn. Nemoj Bruda. Rampage, Rampage! Kako sam pukao, ko lajsna. Nisam baš daren, sladni. Bruda, gdje si Bruda? Gdje si Nedeljko? Imam 3 soma golda. Onda sam uplatio u banku. Na rati. Bio sam željan. Znam, to ti je srednje ime. Ubio Caitlyn i probao da ubijem i ovog smrada. Ma i Veigar bot će da igra s nama, Veigar bot. Dobar je, dobar je. I am Doom bot, mora nađemo petog, jeba, da nađemo petog. Mora nekog isto tako da nađemo. Brate, moj brat loš mi kad krene danas boosta. Mi ćemo nas dvojici izboostovani.
Ja te boostam sve vreme. E, toga si. Jao, hvala Bogu, ode budalo. Ovo je misli da ga juri. Idemo mi Kate. Ajmo mi. Evo idem. A šta ćemo na mid, brate? Mislim da te neko juri. Ustao sam na zonku. Ubi Sajlasa, zato me ubio ovaj majmun opet. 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 I opet. Kako ih nabadam u vugla. Da mi njih ovo završavamo, da ne bude kao pre dva gejma, što smo jedva dobili. Slušaj, ja bi rado završio, samo ga bi mogli. Čim da završim sunce, ti jebem. Treba nam baro, nema Veigar mane, beži, kurac. Sve kula da nas opiči. Ne, mene samo loko, ali nije me pogledao. Još što volim ovaj rad. Neće ovaj late game loš mi dinam, brate, nego... Oni hoće. A u nedelju, pa šta ješ tamo sunce, jebe, nemam flash dođe. Ovo je Olaf jedan od pametnijih. Braćala! Sagalo mi! Ide gas na maks. Što volim. Što volim što sam ustao iz kreveta. A što volim što su ta radim cijelo dan. Ja na godišnjem, nisam ti rekao. Kakvom sa kućom godišnjem? Od sutra. Pa ti nisi... Pa, kako na godišnjem je vanredno stanje? Pa lepo, poslali me na godišnji zato što je vanredno stanje. Pa? A sad idem da letujem. Pa na leto? Pa imam ja letnji, tri nedelje. Evo? Ali ovo je timski od dve nedelje. A je taj pa je. Ajde, ne mogu što. Dobro, bruda, okej, okej. Go sub my YouTube. Sorry, caps. Au, jebote, jebem mi mu mamu viš pola. Kakav retar. E, ja, ajde mi je ovo da tajpamo i da zašamo. Pa ja ne znam, ja kad kažem, ajmo da idemo na mid da ih poubijamo,
niko neće, onda ja rekao aj da pušam to. Ali ti uvek radiš nešto što ne treba da radiš. Pa kada svi idete na mi da ništa ne radite, rekao aj idem bar da pušam. Evo me leti. Ja, gledaj ovu što se tuku 4 na 2 ova dva morona. Nemoj mog brudu da diraš, Vigar. A da, ali ja i on, nego što je Darius. Dobro, Darius je letva, to nema veze sad. Da ne ide u late game. Valjda neće, valjda danas se ću završimo sad. A ti prestani, ti izigraš posljednjeg Mohikanca gore. Ne bi braćela došao sekserom u glavu, ti na bode. Napadaj. Mi se gasimo, mi se... Da poti ga uvugla. Gde si, Nedeljković? Došao brat da pomogne. Kupio nove Nike. Sad lepo možete završiti, zato sam ja poginut kod toga. Mi gazimo, mi palimo. Mi gazimo, mi palimo. Gde je Vigar, brat? Jedan sub za Vigara, brata. Od brata za brata. Brata za brata. Ima nas petoro sad. Kalista, a pogledaj, da, evo mi ne bojiš da sam to. Znam, znam, ajde ulazi. I have chalk on my face. I have chalk on my face. No, you washed it. I did. O, ima nas ekipa Klaus. A, ništa, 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 idem s drugarom da igram. Ekipa mutnije od Dunava. Ti si ovaj Furious Forza Nikšić, Miloše. Gde je moj Bruda Veigar? Bruda. Gde mi je moj Botina? Gde je Botina? Ne on. Ne on, ne pusti njega. Veigar mi treba. Ajde Bote, dođi da igraš. Come to play fucking game. Go, come, come. Evo, invitovao. Gde si? Gde si, bruda? Še ima? Ajde, a, neće da igra viš. Play fucking game, ajde. Play one more. Boosted me, ajde, come. Play, we will boost you. Gde ćeš ti? Mid. Na nogu. Joj, kukala da majka. Jesi ga čuo kako se čuje lik? Ne čuje se uopšte. A čuo, spusti ga, bolje da ga ne čuješ. Nadam se da ima živce više nego pre 3 godine. Ko? Taj ovaj ovde piše, to piše Fuz, F,
Furious Forza. Šta će Discord? Ajde. Lepo cveće iza. O, hvala, hvala. Gdje cveće, vi stvarno. To moja mama zaliva. Šta ću ja? To da ulepša ovaj ambijent. Pored tebe bi uvenulo. Pa da. Nije, da me ulepša malo. To ulepše cveće te nego ja. Open Gangnam Style. Onaj tvoj me obrisao sistem. Iz friend liste, ne znam, moraš njega pitati. Kako opisao? Ne znam, sad sam vidio. ADD, ako ste na Discord, ovo sranje se slabo čuje. Pa ajde, na Discord, paljuba. Na dis, idemo na dis. Animal je djeko, djevo su. Halo, halo, halo. Gdje si loš mi, brate moj? Ja. O, Pangangam Style. Gdje si, brate? Ali aj što je tebe obrisao, nego što je možda čak i mene obrisao. Sistem nipa. Loš mi. A ti se kupaš? Reci. Ko te slabo čujem, brate, ne znam što je. Ja tebe slabo čujem. Sebe čujem odlično. Sebe čuješ odlično, si tako, ali kako. Na zdravlje za mene. Ali, e, ali i ti isto. Ajde, reci nešto. Loš se čuješ i ovdje. Reci A, reci A, reci A. Ću uvek da ti dam. Reci A, A, A. Reci U, uvek bit ću tu. Ne, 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 šta se je ovo, isto. Kako lepo pevaš, loš mi. Ovo se nešto, kako me čuješ sam? Čujem te, brate, sasvim dovoljno. Samo čekam kad će povisiš to. A pojačaj ga, user volume. Nemoj da ga pojačavaš, molim ti. E, pojačam ga na 200% i ništa ga ne čujem i dalje. Nešto si izbogovalo, ne znam šta. A reci nešto. Čuješ se isto kao na 100%. Da. Op, op. Zaprati brata, da brat ne bi zapravo došao tebi gajbi. Šta je, što se smiješ? Ne mogu, prsu sam nešto. A vidim. Idemo gas na maks. Ti popio večernje leko? Nisam, gladan sam, zato sam i lajsu. Nita, sad spregla. Imam 113 kila. Sam. Koliko? 113. Ja 91, smršao sam. Juf, jadan ti. Na sekund sam zaboravio šta da kucam, koje heroje da bi. Sad ćeš vidiš kako moj brat gasira mi to. Kada sam mi izgasirao, neće mi poboći ni Veigar ovaj od malo pre. Slušaj, šta da banuje, samo reci. Brate, branuju šta ti smeta. Samo ti jednu stvar molim. Nemoj da igraš Yasuo posle 3 godine. Neću. Uf, hvala ti. Nemoj molim ti. Juan, you are live, yes. Oh, Morganu nisam banuo. Thank you, bruda, for subscribe. Idemo. Dođe brat na gajbu. Live, live. Live, come, sub. I kiss you. Bruda, let's go, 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 go. Če si Nemesis, brate. Brate, što me na... Let's go, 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 Dimitrov. Aj, si čuo šta te pitao, lik? Ne znam. Ti je rekao, pitao te jesi normalan? Najn. Svarno, koji ti je? Ne znam, što?
Što brda? Pa ne liči na tebe da budeš toliko poremeći. Da, moje ono deset. Nije me subscribe-ovo. Sub. Mi men. Let's go. Let's go. Go, go, go. Easy peasy lemon squeezy. Bombe. Don't worry. Be happy. Don't worry. Be happy, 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 happy. End. Brate, ne znam šta mi je lajsno sam ko gibanica. Kako je rune da stavim na ovo luks? Sa kometom. A? Kometa. Plave nekim, ako neki kamenčić od ozgod. To izabereš. Stavim, ovo... Imaš, čekaj. Kako zove one fabričke, Nedekoviću? Fabričke rune? Plave za mage. Sorcery the... Sorcer Kalam. Neke rune, sorcer samo koje ti pišu, tu sorcer te izaberi. Objasnit ću ti kasnije. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Happy, happy, happy. Happy end. Oh, thank you, bruda, for subscribe. Oh yeah, let's go. Pa ja... Ja da sam normalan, ne bi streamao u 12 sati. Thank you for subscribe. Dankeschön. Dimitri Patkov. Ne samo Bugari, Rumuni i prate. Samo još da naučim bugarski i rumunski. I Poljaci. Poljaci mi obožavaju kad me vidi. A i naši su počeli da me gledaju. Gde si, bruda? Loš mi. Brate, danas odigra jedan game, ovo vam je drugi, posle prvi. Vidao sam kako si odigrao goblica, tako da. Znaš kako sam ih zvatao. A on je bio u enemy timu. Nije bio u enemy timu. Igrao je danas solo, jer sam ga jedan nagovorio od kad streamujem da igra. Pa je onda tako on to skinuo. A ja, znajući njega, dva besedine i jedan vinjak za svaki sat vremena i ima ovo da flinđa radi. Sad sam smiran, jer... S toga se i plašim jedino. Čekaj, samo da uđu u štos, pa ćeš kako je smiren. Ono što ja reagujem na tebe, Nediko, to je nula. Čekaj, šta ćeš kažeš da ne zna da igra? Znaš kada krenem se derem na tebe? Dobro. Pa ja puta dva. Nije. Toliko je lošo. Ne, toliko je fin ga si iznervira. Brate, ja sam najljepši lisin u Evropi. Ega, to dođe lisin. Za jedno, dve nedelje, tri. Kad bude on ušao u štos sa prstima. Pa jebaće na majku i meni i tebi i celu familiju po redu. Brate, sjećaš se da sam bio top 100 lisin u Evropi, ja sam svega. Eto, top 100. Top 100, zamisli da si na njegovom mestu. Nikad neće što biti. Ja da sam na njegovom mestu, ja bih spavao. Ja ne znam koji mi je kurac bio da pokrenem ovaj game 12 sati. Ja ne znam koji ti je bio kurac došao da me zoveš kad sam krenuo da spavam kao čovjek. A čekaj, šta, Lego si je spavao? Da. Pa nije mi tako zvučalo. Teško žabu naterati u vodu. Jeste. Gdje ćeš spavati, brate, radim, brate, ujutru, dobro kurac. Pa što si započeo? Ti si navikao li? Ja sam navikao da radim i da igram igrice. Koliko smo puta produžili na posao? Čuš, ja da ne bio. Više sam spavao na poslu nego kući tad. Kako što vremena... Da, da ti i sad radiš kad pogledaš. Terza! Daj pare, Terza. Nemam, brate, ni za kifle. Vidiš da streamujem za kifle da kupim. Terza, stari support. Naravno, tu je s nama. Ajde ti, Terza, bre, da se sastavimo, da feedujemo oko ljudi. Ja boga mi neću. Hoćeš. Dosta. Ajde, Terza, i ti s nama se sprdamo.
Vej koji. Staj, Vejde, muzeo sam ku sunce, vam je pravne normalno. Ja ću to za me. Ajde, idemo, bruda. Dosta je bilo toga, kak i dosta. Kako me zajebo? To je iluzija. Kak i dosta, nema da se sprdamo. Sprdat ću se ja u krevetu. Kak i dosta, tek smo počeli. Pa da udariš ovu bubaš bubu ovdje, plave boje. Ne gledaj, ne. Sam imao ko nema više ruke. Ovaj što ni igrao 3 godine ili ovaj što igra svaki dan, Yasuo. Baš me zanima ko će preda na Fido. Ja tipam na ovog što igra svaki dan. Da će da na Fido? Da. Ja bih volio jer ako se nafida Yasuo i baci mi vol, na moj ulti popuši bi se. Ako se ja budem jer ja ne mogu da carry game ako on baci vol na mene. On naučio on te krstiće još pre par godina, ali igro je bolje bez krstića. Padamo nami u glavu. U vugla. Ovo je luda sunci ti je. Jedno kod minijona si treba. Vrati se. Kako ih napadam. A što moraš da udariš u minionom, a ne u kur? Kur, kur, kur. Ako te omaši sa ku, ona je diabola, naravno. Bože, kakvi su ovo volovi. To. Bože, koji si ti liga? Ko? Ti. Nemam pojma, ovo je džuro naravno. Ne znam šta si otključ u tome, zanima, pošto ovi mozga nemaju. Ovo ima mozak, osto kod kuće. Ili ja sam naučio prosto da igra. Ne, nisi ti naučio da igraš prosto. Ja ću odmah ti kažem. First blood. My team, first blood. Fucking this. Da vidimo šta radi Yasuo na midu. Kako, loš mi ne može kroz zid. Ne, nije jasno kako sam ga stavljala, a fjene nije prošlo. Pa je sve nije. Još to volim to kod mizga, vidim gdje treba. Sad ću ja da idem u bazu. Da imamo, da li ćeš stići da odiš? Zanima. Brate, on mi dolazi da mi pika te kako moram. Nije, to bi mogli u bazu. Nijem čim da ih nabadam. Jesi u budvu ili... Ne, kući se. O, lepo, lepo. Kako su tvoji? Dobro. E, to je bilo. Kući sam, vidi, vidi neka. Kaki su ovo fleševi sunci ti, instant u mesto. Ja njega ne čujem ništa. Ja ga čujem, to je sasvim dovoljno. Pa vidim, pričaš sa njim. Ne znam kako me ono čeo. Ja sam morao da smanjim zato što je prošla ponoć. Što da ti ne dođe komunalna policija? Milicijo! Udri milicija! Ne znam da li brat spava tamo, čujem neko se prevrće tamo po sobi, evo malo ću pojačati.
to, mene, to si to, bravo. Pijer sam, čovjek. Bacio sam Ignite, nije mogao da se ne healio nikom. On bije van. Pa šta će? 30 golda, Miloš. Ne, stila i usta ti se serem. Da, mi se najviše sere. Tu si konec. Kako ne, što sad ti tu? Jer ja igram neki retard ovdje. Zadnji put igrao mid u prošlom, kraju prošlog veka. Pa ne, ima 3 kill čovjek, ali nije da guzi. Da učit će bladi još. Pa naravno da ne da mapu, jeste. Šta imaš, gledaš mapu, gledaj mene. Pa ni ja ne gledam mini mapu. Zašto će onda gledati? Uf, ovo i mene zapalo. A vidimo, kliznula se. I taman naletela mi na kolen. Svijel? Dobro je Terzo, to sam jedin uspio na mjestu. Ajde, ubije mamu joj jedan. U mene, takav nom. Ajde, nju. Da, dva asista. Double kill! Double kill! Miče nije, da to je mini mapu kada je bio najjači. 6000 igra, pa nisam odigao 6000 igra za jednu potu. 2000 sam, 2100 valjda. Bravo je. Koji Kajsa vo 45 kripo. Padaj tu u ugla. Da ne bi došao brat kući da te napode. Jebi doš kad to bilo jebote, ne razumijem. Stika se mi pari za kripovi. Evo ti vidiš. Seram ti sa ovost. Ja tebi. Da ti bude lakše. Pa iznabadi tu kovo, šta gledaš? Malo si približi jedan korak, treba da si približi. Povedo jedno. Chilling spree. Ruda.
O, Bruda, ubijte kula, Bruda. Ojebem ti kulicu, pičku. Preživela je za milisekund. A heroj mi se pomerio u range kulice, tamo. Ajde, uzem ja kulu. Ne, i ovako smo ih ošurili. Bruda! I ostu kao i prošli vek, sunce, ti je onaj tamo. Krem. Urekaj prošlog veka. Bruda, Bruda! Lomi, lomi, sad ga lomi. Ajde, Terz, zadigramo. Lol, malo, jo. A nećeš ti ja spavaš? Pa nemam pojma, ovaj doću. Da je neko normalno vreme, da je sad 11 sati nastavio bi da igram, pošto ovo treće dobijem. Nije još. Nije još, ali delimično. Delimično da, još ne. Ajde, ajde uzem ove stakove sam idem. Znaš na što mislim? Sad da uzem ove. Pa da. Joshua. Pa i Joshua da koknemo i da uzem ove stakove sam idem. O, na kulici dozim. Znam, ajde. Te su kripovi, šta je ovo? Sam je ovo jedan. Ajmo ovoga, ajmo ovoga. Veći, druga. Do kurca baš. Da. Pa ga sam mu sve namestio. Ma kak je paš Alibaba? A ova sad zna da pogađa s ovim balončićima kad ne treba. Sad ću ovu da pokrivim da ga na vod. Drti Timo. Šta je ovaj? Šta je ovaj? Šta je ovo tijelo? Set. Najbrutalniji. Brzim? Da. Da. Najzanimljiviji heroj možda vidjeti. Belju. Pa šta je on? On ti je napadač u glavu. Može i top, može i jungle, može i mid, sve zavisi kako da igra. Zavisi proti koga se napadaš. Rampage! Imaš sad kad izabereš heroja, vidiš kako koji spell funkcioniš. Ne, nego šta je on? Šta ti čini kad na dobro prati, šta je on? Šta da, na, liči ti na dobrog? Na run control, ako nešto kao da puca ili piš. Ne puca, napada pesnicom u glavu. Naravno, Ter, sve smisli. Lomio. Ajde, čekaj, čekaj, idemo pušam bot malo. Neću da igram aram. Čekaj, čekaj, ne pomeraj se neko ću otli. Kupit će brat. Ajde, da sam tu, a sad neće. A vidjeli su me, pojorio sam kripova. Jebali te ga. Da. Kulica mora da me overi kva toti. Dalja su ovam. Hoći da me nabodu u glavu. Tu im je došao Yasuo. Znao sam.
Znao sam da si. Da si bio malo bliži, možda bi ih i pokrivio ti. Čuj, možda. Mislim, pobeo bih obojicu da si bio malo bliži. Eto, šta si ti rekao? Lomi, sad ga je, sad je lomi, lomi, lomi. A on je uvek gridi, jebi ga. Koji? Ma ti. Ko, koji? Jok, moj. Oh, ovaj easy game, 27. Da. Open Gangnam Style. Eto ga, Geralt. Eto, 17. minut, GG, fair play. Diamond. Koja najjača ligu sam bio, bre. Iron 4. Ima li sad Iron? Ima, ima. Znači, bronza, pa iron, iron pa bronza ide. Pa silver, pa gold, pa platina, pa challenger, pa... I tako sve. Nema multi, zato što se pomoći. Nije jasno. Nije jasno, to što ja nemam. Uf. Uf. Uf, jaso, baš sam se uplašio te. Uf. Četvoro ih je sad, da. Možemo fajn. Ajde. Može, idi samo tu. Beži da beže ko, ko prcane veverice. Boosted animal, naravno, boostamo ga. Pa ti jaje, na što se tiče stanče. Gledaj, da će ga iznabadat ima. Idem da pomognem mom bratu. A jebi ga. Slabo, slabo, ovo mi je najslabiji dan danas. GG, easy peasy. Bravo.
Znam li si da mi... Hvala, preozišao sam ja to. 32 je sad. Ili 30, tako nešto. Dosta. Šta dosta? Pa, ja idem da spavam. Ajde, molim te, ja radim, ujutru i ne radiš. Ma neka, ma ne mogu već 2-3 večeri ležem u 2-3 ujutru. Pa? Prvo već sam legao u 5. Drugo sam legao u pola 3, treće u... Isto tako, 2, pola 3. Ajde, idem i ja onda, nema vredi više. Moram da radim ujutru. Ajde, gramo se. Ajde, važi sutra kad budeš teo, ti se javi. Više, ne znam. Pa bit ćeš, vidjet ćeš ga ti stigne informacija, da sam tu, tu sam, znači. 95 LP, koliko ti imaš? U promociji sam. To ja. Imam 31 pobjedu i 21 poraz. Meni još dve, laku još tri noć. Pobjede i sile 2. Da. Laku noć, Trzo. Laku noć svima, prisutnima. Laku noć, čemu se? Ajde, važi, ajde, čao.